da bismo pokazali veću otvorenost u međusobnim odnosima, mi ćemo pre kraja godine da otvorimo našu ambasadu u Jerevanu. I još jedna važna stvar za građane Jermenije, vezana za političke veze, za razmenu turista, za razmenu ljudi, mi ćemo ukinuti vize za jermenske građane i čini mi se da je to dobra vest za njih, a verujem da će recipročan potez slediti u budućnosti.